Evo, gospodom. Tenk, stani na vrata tamo, tenk. Izvolite, Saki, koji je razlog dolaska sada u centralnu policiju? Razlog je unutrašnja kontrola. Gospodo, okupite sve zaposlene dole u garaž, čekam se. To je to. Dobro. 101 govori za sve, dali smo na prijemu. Unutrašnja, izađite van napolje, čekam i u garažu. 101 za sve važi 10-1. A few moments later. Tražim reći. Ajmo ruke. Hoćemo samo ruke. Ruke gore. Imate puške na glavi. Ruke na glavu. Hoćemo to spustiti oružje. Spustite oružje. Znači, hoćemo to protražiti kao član policije. Spustite i moje oružje sad. Ajde. Slušaj, samo da ti kažem nešto. Kao agent tu SSS, ako si agent tu SSS, možeš me zaustaviti, tako nije. Duže imam naredbu. Imaš naredbu od koga? Veži ga. Šta? Opa, što je skupo vece, da. Ja gledaj, kjero ovo što. Gledaj ovo. Naravno da. A nemo gledaj vezat, ko nemo. Vezujte ga. Ba ima brev u ruci, ej.